Znate kako, ja sam u to vreme živio u Beogradu. Družio sam se po najviše sa pokojnim Brankom Miljkovićem. Bio sam odličan prijatelj. I družio sam se sa beogradskim neosimbolistima. A radio sam u štampari Branko Đonović. Imao sam rukopis primljen u izdavačkom preduzeću Mlado pokolenje. A Branko Miljković je pisao recenzije za Mlado pokolenje, a koje se nalazilo u Proletarske brigade ulici. Odmah do Mladog pokolenja sam i ja stanovao. I on dođe kod mene kući i kaže, znaš šta, ova biblioteka u Mladom pokolenju, koja se zvala da li prva knjiga ili tako nešto, gasi se, nego da ne bi gubio vreme, odmah uzmi rukopis i šalji Matici Srpskoj, oni imaju biblioteku prva zbirka. I po nagovoru Branka Miljkovića, koji mi inače i pisao recenziju za tu prvu knjigu, povučem rukopis i pošaljem Matici Srpskoj. Posle 15 dana javlja mi se Draško Ređe, koji je bio urednik u toj biblioteci. Obavestio me da je knjiga primljena, ali da bi želeo sa mnom da porazgovara, da mi omogući, ako imam još neku dobru pesmu, da ubacim, da knjigu proširimo i tako. I mi smo na toj knjizi radili čitava dva meseca i ja imam prepisku kako rade autor i dobar urednik i zahvaljujući to našoj saradnji nastala je ova knjiga.